čestitam, naravno, veoma teška utakmica, pogotovo u prvo poluvreme, u drugom poluvremenu kad ste pronašli, ja tako kažem, rešenje za njihovu brzu igru, onda više nije bilo pitanje da li ćemo dobiti ili ne. Da, hvala vam puno na čestitkama. Spremali smo se, ovo je ekipa jako brza, ne odustaje od svoje igre. Gledali smo već par utakmica, pošto su već tri kola odigrale. Znači, u svakoj utakmici isto igre. I onda nam je trebalo da se malo prilagodimo. Mi smo očekivali da će izaći dublju odbranu, jer su to igrali pre toga, međutim, ostali su 6-0 i onda li smo morali smo da pronađemo šutera koji je raspoložen večeras. Ivana Savić je stvarno večeras odigrala dobro, ali naravno uz pratnju ostalih igrača. Milica Marković ulaskom je isto pokazala da može da bude back shooter, tako da ja sam i rekla da će svako dobijati šansu, da moramo da odmaramo igrače i da nijedna nije spremna da odigra 60 minuta na onom nivou koji očekujemo i koncentrisan. Tako da u trenutku kada jedno i ne krene, ubaci se druga, ona proradi i onda sve ide lakše. Milica je, ja bih rekao, najprijatnije iznenađenje s obzirom da je do sada imala malu minutažu, a ruka je htela i boga mi presudne golove je dala. Da, naravno, ona u principu stvarno može da bude back shooter, ali, kako da kažem, malo je neozbiljna i ne veruje toliko puno u sebe i malo se žali na rame, na trenizima malo neozbiljnije radi. Naravno, obavezu u školi, ali dobijaće naravno svaki put sve veću minutažu i pronašli smo eto tu gde ona može da opali, da šutne i da pomogne da se malo Milica Milović odmori, eventualno drugi bekovi.